Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u video u kome se bavimo mršavljenjem ili skidanjem sala. Ono što želim da znate da je u 16., 17., 18. veku napravljeno dosta fotki koje možemo danas da vidimo i koje obuhvataju ljude koji se drže za stomake, svoje debele itd. što u suštini znači da su oni imali dovoljno love da jedu i dovoljno love čak i da se razbacuju, da se prejedaju. A ovakvi ortaci kao ja, isečeni, bili su robovi, bili su radnici i bili su verovatno na ivici gladi i egzistencije. Vremenom, industrija je napredovala i sada nam je hrana mnogo dostupnija, mnogo ima duže rokove trajanja, ali isto tako i mnogo nezdravija. I kada to sada pogledamo, rezultovalo je time da je preko 75% svetske populacije gojazno. I ono što mi sada očekujemo od cele ove priče jesu instant rezultati, a ono čemu težimo su ekstremni rezultati. Mi smo uvek na jednoj ili drugoj strani ekstrema i mi uvek želimo da se sve desi neverovatno brzo. Planeta Zemlja nije ekstremna i nije instant i kod nje se sve dešava jako sporo, tako da naš životni vek bukvalno za nju i ne postoji, a isto tako i neki procesi u samim organizmima koje je planeta Zemlja napravila ne idu tako brzo i zato vi ne treba da tražite instant metode da smršate i ne treba da idete u ekstrem maksimalno zdrave ishrane ili maksimalno nezdrave ishrane, nego jednostavno treba da nađete neku svoju srednju vrednost koja će vam odgovarati i koju ćete moći da održite na nivo života i na kraju krajeva da je pomalo unapređujete i da tako tačno znate šta nećete i nadamo se šta hoćete. Prvi koji su se ozbiljno bavili ishranom na našim prostorima su bodybuilderi i većina nas im je jako zahvalna i mnogo je od njih naučila. Ipak, u međuvremenu ishrana je malo napredovala i ti programi ishrane koji kreću od njih, a uključuju samo belo meso koje je obično kuvano, pirinač koji nije začinjen itd. su prošlost, ne moramo tako da se hranimo. A i sam bodybuilderski pristup koji generalno je preteča svih tih programa koji su danas široko dostupni je jako ekstreman zato što uključuje sve te ekstremne mere, a i uključuje te neke ekstremne rezultate jer bodybuilderi treba da budu najbolje građeni ljudi u istoriji čovečanstva, to je prva stvar i druga stvar, oni treba da budu najbolje građeni 15 ili 20 dana godišnje. Za razliku od njih, mi treba da budemo lepo građeni i zdravi 365 dana u godini, ne treba da imamo prevelike fluktuacije u kilaži i jednostavno ne treba da nam bude veliki problem, niti da imamo osjećaj velikih odricanja da bi to postigli. Osim dobre ishrane, treba dosta da povedemo računa o redovnom spavanju, kao i o što manje stresa jer su oni direktni uzroci taloženja sala. I sada, kada znamo sve ove prethodne stvari, sada treba da se bavimo suštinom. Suština je da naš unos u toku dana, da bi mršavili, treba da bude manji nego potrošnja. U svakom slučaju, mi ne možemo da odredimo koliki je tačno unos nama potreban, da bi se održavali pa na osnovu toga da smanjujemo, ali možemo da napravimo neke referentne vrednosti i da onda u skladu sa time smanjimo unos ili za 150-200 kalorija dnevno, ili da odokativnom metodom smanjimo svoj unos recimo za 10% ili 12%, što se lako može izračunati ukoliko imamo taj neki referentni sistem. Postoje dva načina da ga napravimo. Prvi su kalorije. Ja nisam za to pre svega zato što kalorije ne mogu biti mnogo precizne i samo računanje kalorija nije toliko precizno. Hrana se pali u nekim rezervoarima i ono što se dobije su u suštini kalorije, ali i način na koji mi varimo hranu, šta možemo da svarimo i probavimo, se razlikuje od čoveka do čoveka. Priprema hrane može mnogo da varira, da li je nešto prženo na ulju ili kuvano itd. kao i mnogo drugih činilaca kao što su naše odokativne metode, a i kilogram junetine koja je nešto masnija je sigurno više kalorična nego kilogram junetine koja nije masna. U svakom slučaju, ako mi sebi napravimo neku referentnu vrednost, mi na osnovu nje možemo da smanjujemo ili povećavamo naš unos energije i na osnovu toga da se gojimo ili mršavimo kada provalimo u čemu je stvar. Prvi način da nađemo sebi neku referentnu cifru jeste da uzmemo svoju težinu u kilogramima, pomnožimo je sa 2,2 i onda dobijamo u funtama svoju kilažu i onda će tu svoju kilažu žene da pomnože sa 13 ili 14,
a muškarci sa 14 ili 15. Kada dobijete tu cifru, to je recimo 2000 kalorija, vi onda želite da sebi napravite jedan izbalansirani plan ishrane. To bi moglo da znači 40% kalorija da dolazi iz ugljenih hidrata i po 30% iz proteina i masti. Što znači 2000 kalorija pomnožim sa 0,4, odnosno 0,3 i dobijam koliko kalorija mi dolazi iz ugljenih hidrata, koliko iz proteina i masti. I onda, pošto znamo da 1 gram proteina i 1 gram ugljenih hidrata ima 4 kalorije i 1 gram masti ima 9 kalorija, mi tačno možemo da izračunamo koliko grama ugljenih hidrata, proteina i masti nam treba u toku dana i na osnovu toga da to podelimo na 2, 3, 4 ili 5 obroka koje želimo da unesemo u toku dana i ohrabrujem vas da probate na sebi šta vam odgovara. Nekome odgovara da jede manje puta, nekome više puta. U svakom slučaju, kada znate ono što vama odgovara, to vam je super. I sada kada imate tu referentnu vrednost, merite se jednostavno na nedelju dana ili na dve nedelje i onda na osnovu toga možete da znate da li treba još dodatno da smanjite unos energije ili je to sada u ovom trenutku optimalno da bi vi mršavili. Naravno da kako mršavite ili kako gradite mišiće, kalorije potrebne za održavanje svega će biti drugačije, tako da to treba meriti, treba voditi dnevnik ishrane i treba jednostavno imati neko određeno vreme, na primjer svakog drugog ponedeljka kad ćete se meriti. Merenje koristite i za sljedeću metodu koju ja mnogo više volim za određivanje unosa, a to je neka odokativna metoda za koju se koristi šaka. Pričali smo o tome u jedinom programu ishrane koji će vam ikada trebati, klipu koji ja mnogo volim i mislim da je već mnogima pomogao. U tom klipu koristimo dlan kao meru za unos proteina, šake kao meru za unos ugljenih hidrata, pesnice kao meru za unos povrća i palčeve kao meru za unos masti. Mislim da je to super i na kraju krajeva imate recimo 3 obroka sa po 2 mere od svega. I onda ako želite da smanjite, nećete smanjiti za 150 grama ili 150 kalorija, nego ćete smanjiti, na primjer, za jednu meru, za jedan dlan i jednu šaku. I ja nisam za to da smanjujete pesnice, zato što je povrće super i retko ko unosi previše povrće u svoju ishranu. I treba reći da je ovaj odnos 40-30-30 samo moj predlog. Ono što neko ko bi želeo da mršavi tu može da promeni jeste da manje unosi ugljenih hidrata, recimo 20%, da ima 50% iz proteina i recimo 30% iz masti. To je također dobra ideja ili može da se krene od 40-30-30 pa da se onda menja u ovom pravcu koji sam vam rekao. To ima jako smisla. U svakom slučaju to je opet ona priča, svako treba da proba i nađe ono što za njega funkcioniše. Kada smo savladali unos makronutrijenata, treba da pričamo i o raznovrsnoj ishrani ili ti mikronutrijentima. Oni su nam veoma važni zato što na osnovu unosa vitamina, minerala, fitoizonutrijenata funkcionišu mnogi sistemi u našem organizmu i ako oni ne rade dobro, vrlo je verovatno da mi nećemo biti zdravi i da ćemo biti gojazni i da će nam biti jako teško da skinemo kilažu. Vodite računa o tome, jedite što više povrća, pola zelenog, a pola svih ostalih boja, to će vam sigurno mnogo pomoći, voće jedite umereno, ali neka i njega bude u ishrani i razmišljajte da je najbolja hrana za vas ona koja je jako bliska obliku u kome priroda daje. I na kraju opet stižemo do one neizostavne jedinke svega ovoga, a to je trening. Trening će potrošiti dosta kalorija, pravilan, visoko intenzivan trening će čak podesiti naš organizam da sljedećih 24 do 36 sati trošimo pojačanu količinu kalorija ili energije, a i time što izgradimo nešto mišića, imat ćemo veću potrošnju, izgledat ćemo lepše, bit ćemo zdraviji i sve će biti dobro. Drugari, svi koji su prekomerno teški ili mislite da na bilo koji način može da im koristi ova priča, molim vas, šerujte im ovo, a što se mene tiče, subscribe i thumbs up će mi značiti. Pozdravljam vas, vidimo se u nekom sljedećih klipova, čao!